sad je uvek pitanje kako ćeš da reagiš, najlakše je da ga zameniš, ali šta zamena treba da predstavlja u odnosu na neko ko nema mirnoću. Može da ti se desi iz najbizarnijih, da neko dođe i kaže, ok, tvoje usluge nam više nisu potrebne. Ovo, to niko ne sluša, šta je s tom, čoveče, prestani da pričaš te priče. I ja onako razmišljam, rekao, jedva prežive smo Carmela Anthony, da ne dovedemo. Rekao, gotov je, ne igra više čovek, ostao. On je dobar za nas. Veliki pozdrav, dobrodošli u novo izdanje X&O's chat podcasta. Rekli smo najveća imena naše internacionalne međunarodne scene, uglavnom treneri, neki legendarni igrači, neki koji su bili i odlični igrači i odlični treneri. Naš sljedeći gost, neko ko je zaista napravio sve u karijeri svojim radom i zalaganjem, napravio sjajnu igračku karijeru i onda obično kažu nakon sjajne igračke karijere ne budete tako dobar trener, ali on je i to uspio da uradi. Pozdrav i dobrodošlica za Sašu Obradovića. Hvala, Edine, drago mi je što mogu da popričam i da razmenim iskustvo sa tobom, velike znamce. U jednom trenutku Saša Đorđević, Saša Obradović i Saša Danilović u reprezentaciji, 3 beka, isto ime ili nadimak i 3 vrhunska igrača. S tim što je ovaj Predrag, ovaj Aleksandar, a ja sam jedini Saša. Ja sam jedini Saša, tako da u tome je prednost. Ne, meni, kažem, opet velika je čast bila da sam deo te, recimo, generacije i tog dela možda najboljeg u istoriji košarke, već se negde i provlači to i sa 2 ekstra, eto što kaže, figure u ovom našem sportu koje su mi na kraju krajeva i mene napravili to što jesam u igračkom smislu, a posle i sa svim svojim uspesima, sa svim svojim iskustvom koje sam mogao da steknem igrajući na najvećem nivou sa najvećim trenerima, da mogu da primenim u moje profesiji. Jel ti pomogla igračka karijera u trenerskom poslu? Pa to donekle možda pomogne. Gdje najviše pomogne, Saša? Jel ono da dobiješ priliku? Jel tu? Dobro, to obično svi apostrofiraju da je to najveća stvar i jeste najveća stvar na današnjem nivou. Trener je vrlo potrošna roba i vrlo brzo zna da izgubi bilo kakav respekt i od ljudi koji treba da te angažuju, a pogotovo neki mladi treneri koji treba da dobiju šansu i treba da budu strpljivi, ne samo oni, nego najviše oni koji su angažovali takvog trenera, da bi, eto što kaže, napravio neku razliku, da bi napravio, da bi pokazao, recimo, i kreativnost i za to sve manje vremena ima i mnogi treneri, pa čak i sa ovih naših prostora, su vrlo lako potrošeni i u odnosu na ono što je trebalo da bude, recimo, neki talenat, nije bilo istrajnosti da se to izgura do kraja. Kako si uopšte došao na ideju da budeš trener? Je li te to vuklo kad si već se primicao kraju karijere ili si sjeo razmislio šta bi mogao da budeš? Kako je to izgledalo? Pa ja mislim da je najgora stvar za i čoveka, ovako nebitno da li je košarkaški trener ili igrača koji treba da osmisli svoju budućnost svoju, a bavi se igračkom karijerom i mnogo puta se desilo, a to što kaže i statistički je vrlo potvrđeno da svi ti igrači negde koji su posle sa bilo kakvim ugovorima otišli u nešto što se zove pravi život, su vrlo brzo izgubili sve što su godinama mukotrpnog rada stvarali. Ja sam uvek nekako razmišljao 2 koraka unapred i okidajući moment u razmišljanju da budem trener,
je bilo kad sam se povredio, eto što kaže, koliko sam tada imao, ja mislim, oko 30 godina, pukla mi Ahilova tetiva za reprezentaciju kad sam igrao i to je moment kad sam počeo drugačije da razmišljam i o životu i o svemu tome. Naravno, rekli su mi da možda i ne igram više košarku iz svega toga. Kraj karijere, ja. Kraj karijere, onda sam se još više malo zabrinuo kako bi to trebalo da izgleda drugi deo života. Našao sam naravno vrlo brzo motivaciju da ne samo budem igrač, nego da pripremam sebe za ono što tek treba da dođe. Pričao sam to već, ali od tog momenta svaki trening sam i zapisivao. To nije dovoljno normalno da se bude i postaneš dobar trener, ali je jedan dobar preduslov da ta neka posvećenost i energiju koju uložiš da bude jednog dana naplaćena kroz iskustvo koje si putem, eto što kaže, pisanja stekao. Ko ti je najviše pomagao na tom početku? U koga si se ti ugledao onako trenerski, od koga si možda najviše upio znanja za taj početak trenerskog poziva? Da, pa ne bi mogao samo jednog čoveka da pomenem. Meni je, kažem, opet svi veliki treneri naši, vidim i Duda, i Željko, i Pešić, i Boža Maljković, kroz sve sam prošao i svi su oni jedan određen pečat dali. Međutim, trener mora sam sebe da izgradi svoju filozofiju, način na koji on to vidi i da, eto što kaže, osmisli kako bi želeo, recimo, da izgleda, da igra njegova ekipa i tako dalje. Sa mojim početkom karijere, naravno, najzahvalniji sam Drašku Prodanoviću koji me eto što kaže, uveo u sve to, jer ono kad iz patika uđeš u odelo, nije laka stvar, moraš neke stvari i što se taktike tiče da progutaš, onda što se tiče malo i igračkog egoa, jer je to postoji isto, sujete neke, jer iako to možda izgleda kao neka loša osobina, neka kraju krajeva takva neka i osobina te je gurala da budeš to što jesi. Tako da to nekako sve mora da se stavi na stranu. U početku čovek ima mnogo pitanja. Dobro je da sam imao čoveka kao što je Draško, posvećenog, koji zna puno, već je prošao puno, posvajao sa raznim trenerima, da steknem to neko prvo znanje, znači da povedem računa o svim tim nekim stvarima koje kao igrači ne vidiš da postoje, koliko je važan medicinski stav, koliko je važan odnos, recimo, sa menadžmentom, sa pomoćnim trenerima i naravno kroz sve ovo vreme evoluirao sam, eto, 20 godina kako sam i trener i ono što je bilo na početku, jedan je deo i dobro je iskustvo da mogu sad na neki način da razmišljam, ali u odnosu na košarku, u odnosu na generacije koje su se promenile, je totalno drugi Jesi išta zadržao iz tog perioda? Nešto u što si recimo vjerovao da je ostalo? Ne možeš da ubiješ sve, to je prvo i svega. Znači, ono što imaš u sebi i ono što si, način na koji si učio, detalji na kojima si insistirao i sve to, vidiš da prave razliku. Sve je to sad normalno manje, jer i nove generacije manje mogu da prihvate informacije, ali... Jel mogu manje, a? Pa, mnogo manje, to sad sigurno mogu da kažem, bilo je situacija, eto, vrativši se, razmišljajući kroz moju karijeru, eventualno kad bi ja dao ovima sad što sam ja prošao ili što smo mi prošli, kao reprezentacija, recimo u tih nekih 5-6 nedelja priprema, možda je bilo i više, ne znam, sad nisam siguran, mislim da je bilo još i više, 7-8 nedelja da smo se pripremali za velika takmičenja.
U tih, ne znam ja, nekoliko nedelja si morao da prvo se fizički spremiš, a izašao si iz teške sezone, onda da napraviš neku hemiju, naravno, pošto se svaki put, bez obzira na sve to, jedan igrač koji se nije pojavio, nova je hemija. A onda onaj taktički deo koji je bio stvarno zahtevan i mnogo informacija. Još posebno, kad je napad bio 30 sekundi. I pogotovo kad je to i ti si u tim nekom kratkom periodu, pa možda jedno 60-70 akcija trebao da naučiš. Sad kad bi trebao da učiš sve to, sada mislim da odustali bi mnogi. Ne, odustali. Pogotovo u skraćenom i pripremnom periodu. Mislim da je vrlo teško. Čovek mora da se fokusira na one neke osnovne stvari koje može da, recimo, implantira u ekipu ili, recimo, i igrača koji mora da razume šta je važno, i da se možda više malo fokusira na neke bejzike, na osnove neke igre, jer zahtevnost u, recimo, broju sistema, a da izgubiš, recimo, sharpness, ubojitost, znači, ili dobro čitanje, mislim da u ovim nekim okolnostima je odlučujuće. Koliko si se, recimo, kad gledaš taj svoj početak karijere, ja ovo vremena što te poznajem, nekako mogu da kažem, i oni koji te dugo poznaju, to vjerovatno i primijete još i bolje, ti si se nekako trenerski dosta promijenio, što je, mislim, u stvari prilagodio, ja bi to tako rekao, prilagodio. Da li je to možda najvažnija osobina u trenerskom pozivu, ta fleksibilnost, prilagodljivost u odnosu na igrače, u odnosu na grad, u odnosu na klub, u odnosu na, ne znam, milion faktora? Predsjednika. Naravno. Da. Naravno, da, to je po meni najvažnija stvar. A Saša, kako se to dešava? Je li to ono, kao kažeš ti sam sebi u jednom trenutku, stani, ne mogu više ovako, moram nešto da dodam, da oduzmem, ili te neko posavjetuje, ili kako to ide? Pa dobro, malo prepoznaš i sam, dovoljno inteligencije mora da postoji da bi prihvatio promjene u bilo kom smislu. Onda, posle i dosta godina bavljenja ovim poslom, onda prepoznaš koje ratove želiš da vodiš. Tako, ne ideš uvek i u sve bitke i tako dalje. Onda treba da prepoznaš s kakvim ljudima radiš i da se u tom smislu nekom prilagodiš. Ne mogu kažem da sam uvek bio srećan i u okolnostima u kojima sam bio i u odnosi na, recimo, verovanja kako bi ta, recimo, šampionska slika koju sam ja negde učio, bio deo svega, trebala da izgleda, ali sam morao da prihvatim tu gde sam. Je li teško to da se uradi, izvini? Jer ti, evo što kažeš, ti imaš formulu, je li tako? Ti znaš kakva je formula, osvojio si sve sa tom formulom. I onda odjednom shvatiš, ova formula s ovim ljudima ne može. Naravno, i to što pre čovek shvati, izaći će iz, recimo, nekih stvari koje su možda pripadaju dalekoj prošlosti. Iako to ne izgleda baš to tako daleko, ali recimo i od 5-6 godina pre toga, u odnosu na danas je veliki period. Znači, to treba čovjek da prihvati, neko ne može, onda ostane u raskoraku između, recimo, one neke stare škole i ono kako to ljudi danas vide, pa izgubi sebe. Na kraju krajeva, kako se zove, to je najvažnije u svemu ovome, da ti znaš šta želiš i u odnosu na individue, u odnosu na ekipu koju imaš, šta želiš, kakva filozofija želiš da ti bude. Da istraješ ipak i u tome svemu,
ali ipak jako razumeti s kakvim, recimo, personalom imaš priliku da radiš. Ja opet kažem, iz ove moje perspektive sada, kad bi pričao o tome ili način na koji sam ja, recimo, izgubio posao ove godine, verovatno svaki trener bi trebao da izgubi, jer ako je to princip up and down sezone, znači to bi trebalo tako da se desi. Međutim, ja opet kažem, treba biti i zahvalan na prilici da radim sa velikim igračima, vrlo su specifični, vrlo je bila zahtevna i sezona, ne jedna, nego sve sezone u kojima sam bio, u kojima sam rastao, u kojima sam imao slučaj da budem sa možda najtežim, po znacima navoda, karakterima i gojima i da to hendlujem. Tako da to sve to i tekako nema veze sa onim mojim znanjem kako bi to trebalo da izgleda, nego eto, sad imaš ovu situaciju i moraš da se prilagodiš. A stani, kad se recimo to dešava, jel ti negdje u podsvijesti, kako onda ide razmišljanje? Ti gledaš njih i razmišljaš, mi na ovaj način ne možemo da uradimo ono što treba, šta onda, šta trener onda da uradi? Kao da ih pustiš? Mislim, ne, može i ta pretpostavka da bude. Sa ovim ću da idem do ovog nivoa, možda neću da osvojim, ti gledaš, razmišljaš, posvećen si. Da li se može tom, recimo, igraču objasniti, stani, na ovaj način ne možemo? Ti donekle možeš da pomogneš igraču. Znači, ti imaš jedan određen stepen svog znanja koji možeš da podeliš ili da prodaš pod znacima navoda, ali postoji uvek nivo iznad koji igrač treba sam da prepozna, koji u nekim situacijama koje su netrenerske, znači nešto što je igra i sve to odluka dobra u određenom momentu, koja pravi razliku, koja pravi i mene trenera većeg, znači zavisiš od toga, sad treba da prepoznaš kako da staviš recimo i velike igrače u neku komfortnu zonu gde oni treba da predstavljaju, eto što kažu, glavnu tvoju snagu, a opet s druge strane da ne izgubiš tim. Sad je to posao na dnevnoj bazi, jer tako, znači svaki put kad se desi određena situacija treba da reaguješ, treba da zaštitiš tim, a opet vidiš i malo i prepoznaš isto dokle možeš da stigneš. Kako god velike ciljeve postigao, a moraš da ih postigneš, da ih postaviš u stvari, zavisi od toliko faktora. Evo i ova današnja Euroliga pokazuje isto to, da sam kvalitet, da favoriti ne igraju na nekom nivou, zato je i još ujednačenija Euroliga nego prošle godine, recimo. Opet nova situacija, opet novo dešavanje, opet prilagođavanje na to što se dešava. Tako da i te neke stvari mogu da utiče na sam kraj. Ali opet, mislim da je najvažnije da trener bude i pravi male neke cikluse, neke male zadatke kako to treba da izgleda i kroz to što kaže te mikro-makro cikluse doći do nečeg što se zove veliko takmičenje ili značajan period da se napravi prava forma kada to treba najviše. Pomenuli smo prije ove emisije mentalnu pripremu i psihičku pripremu, što je vrlo bitno za igrače, ali možda čak u današnje vrijeme je bitnije za trenere. Kako ostati normalan, ali bukvalno to kažem, kako ostati normalan i fokusiran danas u trenerskom poslu na najvećoj sceni? Šta su neke metode koje si ti otkrio da funkcioniš? Prvo, kao i u normalnom životu, mislim da za to treba ipak i stručno lice i mislim da će trebati što više. Toku moje prošle sezone ja sam imao sportskog psihologa u ekipi, insistirao sam na njemu da se dovede,
znajući kakve sve stvarno, što kaže, slučajeve po znacima navoda, imam i kako se zove, da mi je potrebno, pa eto što kaže, neko stručno mišljenje što se tiče odnosa prema igračima i što se tiče, recimo, moje postavke prema određenim situacijama. Tražio sam mišljenje, naravno, i ja, i mislim da mi je to kvalitet u odnosu na ceo ovaj period koji se, eto što kaže, moj trenerski period, gde sam uvek tražio odgovore i od igrača, od trenera, pa i od samog sebe, šta bi to trebalo da bude da ja još negde napredujem. Učio sam od svakog igrača, čak i ovaj period, možda, eto što kaže, zadnjih par godina mi je najveća škola bila. Eto što, recimo, period u Albi, gde smo isto imali vrlo neke zapažene rezultate, igrajući kroz Euroligu. To je jedan deo, ali ovo je totalno jedna druga dimenzija svega, shvatanja svega i normalno drugo i vreme. Izgubio sam misao sad, a trebao sam da kažem... Mentalna priprema. Mentalna priprema. Trenera. Da. I čovek koji je praktično... Procenjivali smo celu situaciju, sad ću da kažem i kako se to završilo, ali mnogo mi je pomogao da, eto što kaže, gledam sve i možda na neki drugi način. Ispostavilo se da nije to, što naravno ljudi to moraju da shvate, da kao i u normalnom nekom terapiji ili potrebi da imaš nešto, ti ne možeš da deliš to sa bilo kojim. Tako i taj čovek koji je bio sa mnom, meni je davao smernice, a ono što se dešavalo tamo individualno u sobi gde su pričali o problemima, je ostajalo tamo, normalno. Međutim, vremenom se ispostavilo da igrači manje veruju, jer je, pošto povezanost je moja bila dobra, da ne kažem velika, i dan danas je sa tim čovekom, da se ne dele neke situacije koje njih mogu da, recimo, da poremete ili da kompromituju u nekim situacijama. Ne mogu da se otvore do kraja. Da. I to je bio problem, ali mislim da je to greška sa one druge strane, a mislim da smo prvo dobro funkcionisali i žao mi što to nije bilo prepoznato, da se to i dalje, da je to i dalje treba da bude, naravno, da ću insistirati uvek da imam jednog dela stručnog štaba, neko ko je obučen da pomogne više na toj nekoj sportskoj psihologiji, međutim biće potrebno i ona druga, kako se zove, jer s obzirom na sve okolnosti vidiš da ide sve u nekom malo pogrešnom pravcu. Ako to nije vidljivo danas, a i danas jeste, vidit će se sigurno za onaj period kad se završi karijera. Phil Jackson je svojevremeno, kad je doveo Denisa Rodmana u Chicago, angažovao psihologa da ide sa Rodmanom, da ga prati po čitav dan i da oni razgovaraju. I jedan čovjek izdržao jedno 6-7 dana, rekao je, ovo ne mogu, ne spava nikako do 6 ujutro, da vodi sa sobom u grad, tako da ja dajem otkaz, vi se snađite kako već znate i umijete. Ali u prilog tome što ti govoriš da čak nijedan trener koji je, recimo, psiholog nivoa Phila Jacksona nije uspio da nađe, ne znam, Denisu Rodmanu žicu do kraja. Koji je, ne znam, stavljao peškir na glavu kad se gleda video, timski, kad se gleda video, on stavi peškir na glavu. I kao, ne zanima ga, i onda dođe poslije individualno u kancelariju kod coacha Jacksona i kao, možeš da mi daš ono da ja pogledam sad sam. Kao da ne bi izgubio tu, valjda, oreolu lošeg momka, pred ostatkom ekipe, što je krajnje bizarno, ali eto tako. Realnost je da i to dolazi sad i u evropsku košarku sve više, vidi se kroz igru to, ali sve više će biti možda takvih nekih
ekscentrika individualaca s kojima ti trebaš da opet nađeš način da iskomuniciraš. Ja kažem opet sa te stručne strane sam dobio isto tako, kažem, ipak ti to radiš odlično s obzirom na sve. Znači, dobio sam dobio si pečat da je to dobro. I od, recimo, što kaže, nekih igrača koji malo bolje razumeju situaciju, da je to maksimum od toga što je tamo negde na terenu. Jel se mijenjala, da li ti kao trener imaš neku rutinu na dan utakmice? Pa, da. Da li se ona mijenjala ili je i dan danas neka ista? Pa, ista je. Generalno, dosta ima različitih mišljenja, normalno, da ne moraš da budeš rob samo, recimo, te neke rutine ili navika koje su egzaktne. Mislim, ja ceo život isto radim, isto koji igrač, i sad kod trenera samo stavljam sebe u situaciju kako bih ja možda funkcionisao na najbolji način. Normalno, mislim, ustajem rano, na dan isto utakmice odradim i trening, posle jutarnjeg, što kaže, imam sastanak sa trenerima, cela tabla, svaki dan je ispisana, šta treba, kako treba, onda dolazi sastanak sa igračima i onda detalji možda na terenu koji je, ako je dan utakmice, prolazimo kroz detalje koje osetim da su najvažnije i sad nekad sam išao možda previše u širinu što se toga tiče, sad moram da sam, eto što kaže, još precizniji, malo sažetiji, da bi se to, eto što kaže, izbukla suština. Posle toga, naravno, ja uradim svoje, posle toga Jel jedeš uvijek isto? Ne jedem uvijek isto, ali jako vodim računa o tome što jedem. Mislim da je za dugotrajnu karijeru i sve najvažnije da ti ipak vodiš računa o sebi, a ja čak mislim da je tu velika stvar i što se koncentracije tiče, da ne mora da je baš debeljuška trener da bi bio dobar, jer tako? Nekad je bilo tako. Nekad je bilo tako, ali ja mislim što kaže... To kažu od stresa, jel? Jeste. Od stresa se otvara frižider, jeste. Samo neko različito kanališe, jeste. Ne, eto i to, na konto toga sam imao isto jednu diskusiju, bio sam kod Bože Maljkovića i bio je Lala Lučić, moj trener isto, i postoji se jedno pitanje koje je, znajući obojicu kakvi su izgledali kao ja sad, recimo, šta biste vi rekao, sad imate po 80 godina i oboje imate po stentove i šta biste vi meni savjetovali da ja nemam stent sa vašim godinama? Kako se zove? Pa dobro, mi smo volili život, vino, ovako, onako i sve to. Dobro, kažem, ona druga stvar koja je mnogo važnija, da ste uložili manju energiju znajući da će to možda da nam naškodi, da li bi bili to što jeste, trenerski? Da li bi dostigli te neke nivoje i tako dalje? Znači, stvari u energiji, koliko možeš da je stvarno pružiš, i najveći treneri su najveći baš zato što u tom nekim momentima imaju veliku energiju, kad se izgubi, više nije to. Znači, ta agresivnost koja isto tako može da se trenira, ako je kod nekog manja, isto tako može da se transmituje na igrača. Tvoja neka isto strast koja je prisutna na dnevnom nivou, isto tako može da se da se plasira na igrača. Da, i da se očekuje da igrač će da shvati koliko je, recimo, neki detalj važan da bi to bilo dobro.
kako si ti na početku svog trenerskog poziva, šta ti je bilo ključno u selekciji ekipe? Šta si smatrao da je bitno da ekipa koju vodiš ima? I igrački i karakterno. Dobro, šta je bilo ono uvijek je ono kao što si i učen na neko zajedništvo, dobra hemija, ekstra pas, kako ćemo da empatija jedan za drugog, svi za svi, kako kaže Pešić. Koja ti je pozicija bila primarna da bude dobra u to vrijeme? Da, mislim, ne bih mogu da delim i nije fair da se delim. Normalno da sve počinje od glave, od one produžene ruke, što kaže na terenu, od playmakera. Ako si tu dobar i ako imaš pravog vođu, naravno su ti sve stvari mnogo lakše, ali i to nije neka filozofija, to se i vremenom i pokazalo kroz sve osvajače na svim mogućim nivoima. To je bilo negde, meni je bilo uvek nekako najvažnije da ono što ljudi negde i vole da prepoznaju kao jaka energija, neka požrtvovanost na terenu, agresivnost u odbrani, i to isto nije neka filozofija, znaš da kroz sve to možeš da dobiješ šansu da pobediš ili da osvajaš titule. I naravno, odnos recimo sa igračima kad je to bilo sam početak, malo, eto što kaže, kroz sve moje iskustvo, bio sam malo autokrata, ono sve trebalo da bude kako ja kažem, čvrsto, možda i negde i u nekim situacijama i prejaka disciplina. Na koji način, kad kažeš prejaka disciplina, na šta misliš? Pa recimo, sad je nezamislivo, ali recimo za vreme treninga nema zezanja, nema onaj šut onako, samo da bi šutno. Naravno, sad okrećem glavu, što se toga tiče, ne uđem kad treba. I dalje ti smeta, jel? Pa, smeta mi je, zato što opet mislim da to negde može da bude teško, ili da se vrati. Nekada isto za vreme ručka nisam dozvoljavao i jako sam bio striktan i sve to, zezanje na dan ili neka opuštena atmosfera na dan utakmice mi je smetala. Odmah mi je u glavi bilo, a šta, kako će to da izgleda večeras ako je ovo ovakva situacija, atmosfera, a ne neka, ono što kaže, malo polutenzija, jer smo mi uvek bili tako negde vaspitavani, čak i kad se čuje negde na današnjem nivou, recimo slačionica Pariza i slačionica Monaka, nije isto. Znači, da sam insistirao sam na tome da bude, eto što kaže, malo neki mir u slačionici i sve to. Ali to je neki drugi način i na kraju krajeva ne mogu i ne želim sve da sve, eto što kaže, kontrolišem. Mislim da je to dobro i zbog mene. Ali s druge strane imaš različite načine kako može neko da funkcioniš. I da uspije, jel? A ne možeš ti da, kako se zove, neko koji je imao različite ili drugačije navike, da ga staviš u nešto totalno drugo. Jer ćeš možda da izgubiš i njega takvog, onako kako on zna da sebe priprema za utakmicu i sve ostalo. Tako da, i to je mnogo važno da prepoznaš s kakvim ljudima imaš, kako se zove, priliku da radiš i kako da postupaš sa njim, a da ne izgubiš, eto što kaže, neku sliku tima. Kada sam te pitao o selekciji, recimo u današnje vrijeme, koliko se promijenio profil igrača koji ti gledaš i razmišljaš, on može da mi pomogne u odnosu na to vrijeme? Je li se to promijenilo malo? Ili dalje vjeruješ u ono u što si vjerovao kada gledaš nekog igrača i razmišljaš da li da ga dovedeš u svoj tim? Normalno, mislim da mogu sad da... Pričam striktno igrački. Ne, mislim da sad mogu da hendlujem svakog. Mislim da mi je sad sve ovako.
Činjenica je da, što kaže, ako se fokusiram na taktiku, znam koji profile igrača bih voleo da imam u ekipi. Da li što se tiče dva kreatora na poziciji playmakera i na poziciji beka, ko je to igrač na poziciji 3, isto neka raznovrsna pozicija, kako bih rekao, polivalentna, koja može da radi i gornji deo, malo deo ball handling, a i dole, da može da pomogne, recimo, na poziciji onog visokog krila. I znam šta bih želeo da imam, pa i na tim nekim četvorkama, peticama. Tako da selekcija je važna, ali treba da se zna da ne postoji idealni personality da bi imao sve. Znači, jedno i drugo, nekad ranije si možda i mogao da približno nekim svojim stvarima ili svojoj filozofiji da nađeš. Sad je to mnogo teže, da ne pričam, u toku sezonu je praktično nemoguće, ili moraš da preplaćuješ neke stvari koje objektivno i ne vrede toliko. Ali nije najosnovnije ono što je nekad bilo kao kakav je personality, da li je karakter takav i sve ostalo, pošto to sigurno ne možeš da nađeš. Znači, ne treba ti totalni idiot što kaže da ti uništi sve, ali blagi idiot. Rekao bi blagi idiot. Da nekim s kim možeš da komuniciraš, a opet je tvoj deo i tvog intelekta, kako ćeš da nađeš način da iskoristiš tog igrača na terenu i van terena, kako ćeš da ga koristiš da on bude u svrsi tima, zajednice i da oseti tu važnost. Opet, jedna je dimenzija, ti glavni igrači i sve ostalo, najvažniji jedan deo koji ljudi zapostavljaju, a to je kakvi su ti oni 11. 12. a sad možda se priča na evroligaškom nivou i 13. 14. 15. igrači, koji isto tako kreiraju neku dobru energiju ili lošu energiju. I sa tim to treba da se bude načisto, da ne možeš da nađeš neko ko će da bude srećan kao 11. 12. ili i dalje. A opet trebaš nekako da nađeš način da ga pripremiš za ulogu koja je možda manja u ovom trenutku, možda bude veća u toku sezone, kao što i jeste. I tako se i kroz sve ove, recimo, i povrede i što je nemirno u odnosu na kalendar koji je nenormalan, ipak donosi neku prednost u smislu kontinuiteta i u rezultatu, a i u igrama. Mislim da, recimo, i ove neke situacije koje su dovođenje igrača, pa evo sad možda u ovom trenutku to izgleda vrlo problematično što se Reala tiče, dovođenje nova dva igrača koji ne poznaju kulturu uopšte evropske košarke, dva NBA, što kaže, vrlo poznata, recimo, igrača. Pitanje je kako će se snađu i kako će da budu prihvaćeni i kako će oni da budu stavljeni u situaciju da budu produktivni. Ovo sada ne izgleda dobro. Da, što naravno ne mora da znači, to je sad trenutno, a možda izgleda bolje, a i ne mora da znači. Pričao si o ovom odnosu sa igračima. Pomenuo si na početku našeg razgovora da trener mora da uči i diplomatiju u odnosu sa gazdom kluba, sa generalnim menadžerom. Kako se na tome radi? Kako taj proces funkcioniše? Ja sam skoro svake utakmice morao da idem kako se zove, neki
grčki restoran tamo u Monte Carlo i da večeram sa gazdom i sve to, a ja sam bio toliko umoran posle svake utakmice. Još ceo dan prođe, divo sam se rano, trenirao ja, dio je ovo radio, nervoza tok utakmice, dobra i loša odluka, zavisiš i onda, ajde, ostala ti to, moraš i to da deliš, recimo, da budeš... Da objasniš šta se dešavalo. Da objasniš šta je aktuelni moment ili zašto je ovako ili onako ili kako će bolje ili što je loše i tako dalje. To nije uvek lako, pogotovo ne sa osobama koje to manje razumeju. Realno ima stvari koje... A žele da, jel? Žele da donose i odluke i to ne treba im uzeti, jer na kraju krajeva svi mi živimo od takvih ljudi. Da. Sve u redu, jedan deo kad sam bio apsolutan vladar svega, recimo moj boravak u Albi Berlinu, gde je super, sigurno je super za neki početak trenerske karijere, gde sva prava sam imao i naučio, eto što kaže, i još i bolje kako to treba da izgleda sa ljudima okolo. Marko Baldi, predsjednik Albe, naučio me nekim stvarima koje treba da hendlujem na ovaj ili onaj način. Ali opet, s druge strane, to je jedan deo, znači, i sa tim smo pravili rezultat, ali ima onaj drugi deo koji nije samo to. Tačno si osetio da u tim nekim momentima ti je trebalo neki malo drugačiji predsednik koji će da te ispoštuje što se tiče nekog kvaliteta, većeg igrača ili svega ostalog, da bi mogo da praviš značajni rezultat. Mislim sad, čuveno pitanje, kad, ne znam, hoće predsjednik kluba da dovede nekog igrača, taj igrač se tebi ne sviđa, kako mu onda objasniti na neki lijep način da ne dovodi tog igrača, da to može da bude kontraproduktivno i tako dalje. Jedva preživeli smo Carmela Anthony, da ne dovedemo. Gotov je, ne igra više čovek, ostao. On je dobar za nas. Jel treba da dođe? Treba. To je bila ideja, ja sad ću kažem. To je već, stvarno je bio predstav. Slušaj, iskreno ja bi kupio sezonsku kartu za taj klub. Još ti da vodiš, to je idealno. Već koliko je bio u penziji u tom trenutku? Pa šetoš, pre 2 godine je bilo to, tako da nije to tako davno bilo. To bi bio puk. Ja mogu odgovorno da tvrdim da je Carmelo mnogo bolji karakter od nekih koje si već imao, tako da... Da, to ne mogu da znam i sve ostalo i nekad je isto i ta granica igračka bila malo skraćena, do 32. si tu, posle toga hvala ti, dobar si i sve ostalo, ako si možda još zdrav bio, sad su najbolji igrači potpisivani posle te godine i sa velikim ugovorima i tako dalje. Ali ja moram da kažem jednu stvar, iskustvo sa tim, eto što kaže, nisam očekivao da će recimo Kemba Walker da ima takav uticaj na mene. Kemba je sjajan tip. Sjajan, da. To je recimo lik koji nisam očekivao da možda mi pomogne. Prvi trening je bilo već da ne može da skoči na jednu nogu, pa se čekao da se dođe. Uvijek sam razmišljao koliko će da bude to teret za mene u smislu njegovog ugovora, jer je onda uvek negde će na kraju da se postavi to pitanje, čekaj, koliko je ovaj plaćen, da li ti znaš da ga koristiš ili... Čuveno. Kako ćeš da ga staviš? Što sjedi na klupi. Da, kako ćeš ti do njega da staviš na stranu, a da opet imaš rezultat i sve ostalo. Nije to lako. Verujem da bi se, što kaže, mnogo trenera imalo velikih problema da to hendluje. Ne kažem da sam ja sad, ne znam, extraordinary neki da je sve, ali na kraju to je neke stvari na dnevnoj bazi, znači moraš da si unutra, moraš da si tu okolo da bi donosio odluke i da su te odluke hrabre, znači da moraš da stojiš iza svega toga
da se ne bojiš posledica, jer a to je većina, što kaže, većina trenera o tome izdaje i tom ulogom i onda, eto, skraćivanje rotacija, pa onda i zabrinutost, recimo, u odnosu na krajnji rezultat, a taj krajnji rezultat se ne dočeka, jer se već posle 3-4 utakmice već u velikoj u velikim pričama za smenu i tako dalje. Tako da te neke stvari nisu lake za hendlovanje, ali opet ne smeš da pobegneš od sebe i u odnosu na ono što ti misliš. Eto, opet kažem, ovo meni, to je neko to veliko iskustvo igračko i evo sad trenersko koje može da ti kaže rizikuj sa ovim ili koliki su ti rizici u ovome i ovom. Tako da tako sam se, i što se njega tiče, pa u jednom momentu nije bio ni u ekipi i tako dalje. Međutim, sad kad bi birao, ja mislim da je to mnogo važno, koju energiju imaš ljudi oko sebe. Znači, možda je neki i veliki znalac oko tebe, ali nema dobru energiju da ti ponudi da bi napravio razliku. Ja sam imao tu sreću, mislim da je sve ovo vreme sam imao jako dobre saradnike, prvo kao ljude, a onda kao i saradnici, kao ljudi koji su, eto što kaže, znaju košarku ili smo učili zajedno košarku. A jel im daš priliku da pričaju kad hoće ili pričamo pomoćnicima ili moraju da sačekaju pa da kako funkcionišeš u tom smislu? I tu sam isto mnogo modifikovao svoj odnos prema tem, jer na kraju krajeva i od toga zavisiš, znači koliko si spreman da daš da bi posle isto prihvatio. Moraš da ponudiš ljubav na kraju krajeva da bi je na kraju i dobio. Tako. Ili nekom moraš da daš važnost da bi je na kraju iskoristio. Znači, svi su to i visoko intelektualni ljudi, pričam s početka karijere, isto Mikica Bogićević, sad je trener Автодора, ja mislim da je već zaslužuje šansu i da bude i u većem nekom timu. Sa Mirkom od Sokoljić sam saradio sad, eto koliko. Čika Mirko, da. Mirko, s njim sam dugo radio, isto ovaj period u Monaku sam radio, isto jedno fenomenalno iskustvo. Manučar Markušvili, zajedno sa Gladirom, bili su mi igrači, sad su mi bili se treneri. Obojica vrlo dobri igrači u svoje vrijeme. Vrlo dobri igrači, ali je mnogo važnije da su energiju koju su mi davali, onu neku lojalnost i spremnost da rade na tim svim nekim stvarima koje ja ne gledam, uključujući i razgovor sa igračima, uključujući i davanje tih smernica kako bi trebalo da se u odnosu na jednog, drugog i trećem odnosim. S početka karijera normalno bio si negde u nekoj situaciji gde si se čvrsto držao samo onog što ti misliš, što nije loše s jedne strane, ali apsolutno moraš da daš prostora i da neko... Da ne budu samo i kebane na klubu. Ne bude samo to, znači svi moji treneri uvek su imali i dobro da su, jako sam ponosan što su svi bili sa ovih prostora i probaću... Što je velika stvar. Jeste, probaću isto što kaže, svi su i naši veliki treneri bili, davali su, eto sad, trenerima koji su isto tako pravili velike karijere, kroz Acu Nikolića, kroz Dudu Ivkovića, kroz, eto i Pešića, svi su oni negde davali svojim asistentima šansu da postanu treneri i to je najvažnije, da i na kraju krajeva, i to je slika o meni, to je stalno govorim svim ovim sad mojim, što kaže, saradnicima, trenerima, ovo što ćete vi posle toga da uradite, to je samo veliki benefit i za mene i za zemlje odakle dolazim. Pominjao si na početku
pripremu utakmice. A zanima me vođenje utakmice. Koliko si kao trener napredovao u tom segmentu? U segmentu vođenja utakmice, osjećaja za izmjenu, za time-out, za promjenu odbrane, za što kažeš malo prije rizik, vjerovanje nekom igraču i tako, ili povlačenja na klupu nekoga. Ti neki detalji koji su, ja bih rekao, jednako važni kao i priprema utakmice. Da, to sigurno veštačka inteligencija ne može da ti ispljune. Znači, moraš sam nešto da osmisliš. Da, postoji nešto što, eto, je taj neki osjećaj koji trebaš da imaš kad šta treba da radiš. Naravno, to je sve isto usko povezano sa tvojim samopouzdanjem, sa verovanjima i iskustvom. Na kraju krajeva to je znanje koje si stekao svih ovih godina, bio si požrtovan, radio si sve ostalo, i to ne čini samo taktiku. Znači, šta znači dobra izmena? Nekad je dobra izmena, mislim što kaže, postoje studije da igrač bi trebao negde da je tu 5-6 minuta u nekom jakom ritmu koje bi ti želeo da igraš, produktivan, posle toga može da dođe do toga da pravi greške i da mu pada koncentracija. Sad ti moraš da prepoznaš isto koga imaš tamo na terenu. Eto, opet kažem, uvek se vraćam na neke igrače koje, ako ga nisam ostavio još jedan napad ili još jedan njegov šut ili njegov neki point gde bi on trebao da dobije neki confidence, možda sam ga izgubio posle. I isto tako važi i za one igrače koji, ako si ga zamenio ili ako ga nisi uveo u momentu kad je on to mislio da to treba da, posle tih 5-6 minuta, možda si ga opet izgubio u njegovom konfidensu, jer on verovatno se bavi nekim drugim stvarima, ne razmišlja šta je utakmica, šta je, eto što kaže, dobra odluka, šta je greška, pa posle toga reakcija na grešku, koja treba naravno da je brzo zaboravljena, a on ne može da izađe iz toga. I te su sve neke stvari koje su sitne, a koje stvarno prave veliku razliku. Imali smo i taj neke slučajeve, malo kad čovek izgubi kontrolu na utakmici, i sad je uvek pitanje kako ćeš da reagiš. Najlakše je da ga zameniš, ali šta zamena treba da predstavlja u odnosu na neko ko nema mirnoću. Sad isto i to je isto vrlo jedno zahtevno negde pitanje, dosta se radilo na tome i tako dalje, da izbjegneš te situacije, pa možda neka i loša slika u odnosu na ono što ljudi vide na terenu. Koliko je tebi, kada uzmeš početak svoje trenerske karijere, trebalo da počneš da se osjećaš komfortno na toj klupi, da ne znam, da ti igra nije toliko brza, da se ne dešavaju stvari da leti pred očima, nego da ti osjetiš i neki komfor i da stvoriš neki osjećaj u sebi da možeš da kontrolišeš utakmicu pored te out linije. Da li možda možeš da izdvojiš neku sezonu gdje si značajno porastao u tom smislu? Opet treba krenuti od toga u šta čovek želi da veruje. Ja, eto što kaže, kako sad ja vidim se, mora da prihvati isto neki deo što se tiče NBA i načina koji oni igraju. Nisam pripadnika nekog sporog ritma igranja ili što kaže manji broj poseda koji će verovatno da ti da rezultat. Treba da postoji neki balans. Međutim, ja sve više verujem u to da igračima, kakav god da je, eto što kaže, i nivo veštine nivo, trebaš da mu daš određenu slobodu, da on može da čak ima i pravo na neku grešku. Mislim da to u jednom momentu može da te poremeti i timsku hemiju, možda i rezultat, ali gledajući dugoročno,
možeš da dobiješ takvog nekog igrača. To ranije, naravno, nije bilo slučajno kao jedna, druga, nema treća greška. Treća, već si tamo na klupi i tako dalje. Nije lako to progutati, nije lako to shvatiti. Međutim, opet, kažem, vremenom prepoznaš, što kažeš, kako treba da radiš sa kojim igračem. Ono isto ima ono lav prepozna lava ili majstor prepozna majstora, zna se ko je ili ko možda može da bude. Kad se pogledaju znaju koliko je sati. Tako da mislim da i to jeste veliki kvalitet, da recimo na nekom nivou možda kažeš ovaj će da bude, nisam imao stvarno uvek taj osjećaj, ni sad nema garancije da će taj osjećaj da bude ispravan, ali jako verujem da, eto što kaže, to u to da treba igraču davati možda neku šansu više, iako to u ovim momentima kad svi traže rezultat i rezultat je u nekom kratkom periodu, a ne nekom, vrlo je rizično, rekao bih. Ali ako uspeš da istraješ u tome, pogotovo ako se rade recimo o domaćim igračima gde god da si, da to ima neki posebnu težinu, posebnu vrednost, rekao bih. Eto, i tu sam imao možda tu taj neki kvalitet da prepoznam i da dobijem, recimo, i velike igrače kao što je Marcin Gortat, recimo, to što kaže Moritz Wagner, eto, i neki likovi koji znamo isto iz ovoga, i oni su svi u svakim nekim izjavama vrlo zahvalni za tu neku situaciju. Wagner, kada si ga pomenuo kratko, mislim, Moritz Wagner, ja mislim da je to igrač koji može da se uklopi u bilo koju ekipu. To mi nekako djeluje kao taj profil igrača, gdje god da ga staviš, on će da pronađe način da bude onako... Više burazer, nisam Franka nisam dočekao... Franca, da. Bravo, nisam ga dočekao, ali Moritz je super jedan lik. Mislim da pre svega ipak je on karijeru pravio tamo. Mislim, ne mogu ja sad da, recimo, za Marčina sigurno mogu da kažem, jer je to stvarno jedan duži period njega. Recimo, to za Matić doveo u Keln kad smo radili i sve ostalo, ali taj deo koji je građenje ličnosti i svega, eto, i ta postoji anegdota što se njega tiče i mog, recimo, trenerskog dela. Kad kaže u jednom momentu traži sastanak između... Gortat. 1 na 1. Nije 1 na 1, tražio i Draška da bude tu, da sluša šta će da mi kaže, kaže, ja ne mogu, kaže, više ovo da izdržim, kaže, juče sam se, kaže, napio, kaže. Rekao, kaže, tvoja glava mi je, kaže, ovde stalno, kaže, probudi sam se, ja, kaže, ne mogu više ovo da izdržim. Kaže, ti stalno si, i ja sam stalno bio konstantno uz neki pritisak, ovamo, nemoj to radio, jao, gde ćeš ovo, za glavu vatanje i tako dalje, gde je on došao, čovjek došao pred pucanje, jer isto tako je bilo, rekao, dobro, u redu, pravo si, nedelju dana, ja ću se smirim, ovamo, posle nedelju dana kreće, ali, eto, to je isto paradoks, ali eto što kaže, negde pre, ne znam koliko, par godina sam pročitao koje su ličnosti s njemu najveću eto, dobrobit donela u svemu tome. Kaže, nikad ne bi prihvatio da sam rastao na koledžu nekom, nego to što sam doživao sa ovim čovekom me je izgradio i karakter i sharpness i sve ostalo da ja budem to što jesam. Ja sam veoma zahvalan, ali opet mora da podvučem crtu, to ne može više. Ne može? Ne može više. To ne može više trenerski tako da se ponaša neko prema, pogotovo nekim igračima. Misliš da je jednostavno to... Ne, to je već daleka gotovo, da.
nevjerovatno. Ja sam negdje mislio da i dalje može malo, ali Ne može. izgleda da... Ne može, mislim, prvo igrači to ne mogu da, znači, ne mogu da podnesu. Da iznesu, da. Ne mogu to da iznesu. Neki vjerovatno mogu, jel? Verovatno neki mogu, ali generalno ne. Pitanje je normalno i socijalni faktor gde ko odrasta. I obično da su iz tih nekih manjih sredina, siromašnih, ti ljudi mogu da iznesu to. Tako su negdje nekad i bili birani. Neke koji je imao već motiv više da pravi grize, nešto. Da. I tako trebaš i sad eventualno da praviš neke možda skautinge ili rekrutinge kako birati igrače. Neko ko dolazi iz povrede, koliko je teška povreda, ko želi, ja sad očekujem da će recimo... Misliš ta glad neka, jeste, recimo sad očekujem da će Luka Dončić da bude mnogo bolji, recimo. Tako da ima motiv više, dobro je isto, mislim da je... A Saša, to je baš zatreslo košarkaški svijet. Nekako, evo, svi pričamo, igračima se povlađuju, igračima rade šta hoće i onda se desi ovako nešto. Za mene... Što kaže, nijotkud ono, jel? Da. Za mene veće pitanje bilo, pošto se, eto, provlači se razne kritike u odnosu na njegovo fizičko stanje, možda negde i ponašanje, kako bi to trebalo da bude ili kako je to trebalo da se odigra, ako je sve to tako istina, ne znam o čemu se skroz sve radi, da on bude, recimo, eto što kaže, neviđeno gladan, da promeni neke stvari, recimo, ako je to pitanje. To je mene više zanimalo. Međutim, opet iz njegovog ugla, ako bih gledao, ja mislim da je to treba vrlo pozitivno da gleda. I mislim da je dobro, Misliš neka vrsta otrežnjenja, jel? Ne, dobro je da promeni malo, da dobije neki stimulans nove vrste i vremeno se čovjek zadovolji u jednoj sredini i ono i obično i to što se i trenera tiče, vrlo su retki. Zadovoljština, jel? Neki period od nekih 4 godina je period posle kojeg bi možda trebalo više da razmišljaš, da ideš negde i da tražiš neku novu energiju. Jel se teško navići na taj segment trenerskog posla, ono što mi uvijek volimo da kažemo, 2 kofera i spremna i tako dalje, jel tebi to, mislim, dobro, ti si bio profesionalac na vrhunskom nivou, tako da negdje ti je već bilo jasno koliko je sati, ali mislim, ono, kad si trener nekako, može da ti se desi iz najbizarnijih, da ne upotrebi neki teži izraz, da neko dođe i kaže, ok, tvoje usluge nam više nisu potrebne. Jel ti dan danas isti osjećaj kad se takvo nešto desi ili si se navikao na to? Ja moram da priznam da sam, što kaže, privilegovan, da sam ostajao u sredinama u kojima sam radio. Ali bez obzira, ovo što ti govoriš sad 4 godine, jel? Ti 4 godine negdje porodica, neki život, jel tako? I onda, aj sad opet iz početka. Da, opet kažem, s obzirom na moju karijeru, nisam sigurno primjer koji je najteži, a to je možda svaki mesec, svake druge godine menjanje. Ja sam imao, eto što kaže, sreće, možda i eto što kaže, malo mojem zaslugom, da ostajem na nekim, eto što kaže, bilo je to Keln 4 godine, Alba 4 godine, Kubanj 3 godine, evo sad u Monaku 6 godina, tako da ja mislim da porodica više pati nego što ti imaš vremena da razmišljaš gde se nalaziš. Mislim da je tvoj fokus uvijek treba da bude na tome da praviš razliku, da budeš na visokom nivou. Na visokom nivou uvijek je samo pobeđivati. Da, to baš onako postane mašina. I onako ta pobjeda se negde u nekim drugim sferama drugačije razumela. Pobjeda je i da napraviš nekog igrača ili da napraviš sistem u ekipi koja može da funkcioniše
ne samo to vreme dok si ti da recimo i ostaviš nekog i od trenera tu koji će možda da bude dovoljno obučen da zna kako će to da radi posle. Tako da te sve neke stvari mora čovek pre nego što krene da radi ovaj posao, mora to da prepozna i da zna. Eto što kaže, sa mnom je bila moja familija sa mojim Mikicom Bogićevićem, mojim, s njim nije familija i to nije lako. Decu koja je stalno sa majkom, treba sve to da servisira i tako dalje, ali nije isto kad si tu i kad nisi tu. Tako da moraš to da prihvatiš. Familija isto tako mora da zna da to postoji kao opcija i Spanulis ima šestoro dece. Kako će onda sad celu familiju vodi sa sobom isto? To je stvarno vrlo... Da, logistički je vrlo teško. A da ne pričamo, što kaže, moja familija ili moja deca su u privatnoj školi sve vreme bili ovo, malo i košta. Tako da... Stekao sam negdje dojam iz našeg razgovora da si ti dosta ovako samokritičan, da dosta preispituješ neke stvari koje su se dešavali. Je li ti to uvijek bio moment ili si to u posljednje vrijeme negdje počeo da gledaš na taj način, da analiziraš neke svoje postupke, poteze, šta je možda moglo drugačije, šta nije moglo, da li si dobro postupio? Ja lično mislim da samo kritika mora da postoji, ali možda se ne zove, možda ne sme da se zove tako. Aha, jer opet na nekom velikom uzorku ili više godina vrlo možda bude negativno što se tiče podsvesti. Tako da možeš da imaš probleme i sve ostalo. I mislim da je osnovno i oko toga da se vodi računa i da se razmišlja o tome da način na koji trebaš da razmišljaš da bi mogu da, eto što kaže, dugo traješ. Eto, i to je neko spoznaja da ta samokritika ili ne možda neka negativnost u odnosu, treneri su, eto što kaže, imaju tu sposobnost da budu možda negativni na neke situacije koje se dešavaju. Sad sam, eto što kaže, malo, sve više sam drugačijeg mišljenja, da to treba ipak nekako malo na pozitivu da se okrene i da to drugačije da se hendla. Da je nešto i dobro, jel? Da je nešto i dobro. I da treba da se pokažu, recimo, dobre stvari i da ne bude samo, recimo, ako je video tamo i da se gledaju greške, nego da se vide i one neke stvari koje su dobre i ti to sad sve vreme učiš kroz sve to. Znači, ta neka samokritika koja treba da te vodi ka nekim većim zahtevima u odnosu na igru, mora da je isto kontrolisana, jer ne smeš da izgubiš balans ni u jednoj ni u drugoj stvari. Znači, ako si onako previše luz, opušten, ili ako si previše krut, mislim da nema smisla, nije dobro. Moraš da pokažeš i tu neku drugu crtu, znači onu ljudsku, najobičniju i tako dalje. Meni je to bilo problem, realno. Jeste? Neke stvari... Šta, jesi bio kao surovi profesionalac ili jednostavno, ili nisi dijelio pohvale uopšte? Pohvale na kaščicu, to je bilo uvijek tako, malo. Na kapaljku. Ali sad sam naučio da isto tako sandvič metodom je uvijek bolje da negdje se razumiju stvari, malo pohvališ pa onda dobro pljuneš i onda opet završiš sa nekom pohvalom, tako da to su stvari koje sigurno mogu da te naprave boljim u odnosu na nekog igrača i tako dalje, bilo koga, mislim, nije bitno. Jel se promijenio, Saša, taj način komunikacije, recimo, pomenuo se to gledanje videa, jel? I sad u tvoje vrijeme, kad se, ne znam, analizira utakmica,
Ili kad ono neko pogriješi, ali onda trener, kako se to kaže, biranim riječima mu objasni šta je sve pogriješio. Ali danas moraju malo više da se biraju riječi. Kad pokušavaš da iskritikuješ igrača. Ili je to u nekim momentima jednostavno nemoguće? Naravno da se biraju reči, nekad moraš da pokažeš i onu drugu cenu, čvrstu crtu i tako dalje, da nema da nema odstupanja, recimo, od nekih stvari koje smo se dogovorili, koje treba da budu deo neke timske hemije ili zakoni koji ne smeju da se prekrše. Što se toga tiče isto, mislim da trener mora da da toliku važnost i timu i igračima koji treba da kreiraju takvu neku filozofiju. Ti možda pričaš, mislim, bilo je nekoliko puta gde sam počeo da pričam o idealnim igračima i igračima iz mog doba, kako su se ponašali, kako to sve da izgleda, da mi je opet jedan pomoćnika rekao, alo, to gde niko ne sluša, šta je s tom, čoveče, prestani da pričaš te priče. I ja onako razmišljam, pa rekao, čoveče, oni su svi gledaju samo kroz sebe, gde sam tu ja sad, kako ćemo... Znači, i ta neka dimenzija treba bude, opet mi je otišla misao, a to je... Znači, taj neki odnos prema igraču, kad pokušavaš da mu daš kritiku u današnje vrijeme, da to ipak bude kritika, ali da ne bude kao nekada što je bilo, jel, ti, pa pip, tako je. Jeste. Ne, pa eto i taj neki deo koji je, znači, odnos prema igračima, ali i broj informacija koje možeš da daš. Recimo, eto to, pomenuo si video koji je bio beskonačan i težak i sve ostalo. I nekim momentima, posle treninga malo i ono, što kaže, odspavaš. A sad treba da je sažeti. Mislim da još treba da radimo na tom, pošto uvek su mi, detalji su važni, opredeljivati se u odnosu na ono što je mnogo važnije od onog što je manje važno je uvek, ali meni negde i ta grupa manje važna je važna. Način na koji ćeš da izvodiš sistem, način na koji ćeš da zagradiš koš, način na koji ćeš da trčiš nazad posle greške. Mislim, ima milion stvari koje ne možeš da propustiš, a da ne bude prevelik obim. Ne bude prevelik obim ni u tome što si na sastanku tamo, ali da ne bude prevelik obim ni na terenu, gde objektivno i nemaš mogućnost ni toliko mogućnost za korekciju bilo čega, praktično i kroz evroligašku sezonu ti stvarno nemaš mogućnost da praviš korekcije, praviš recimo neke druge sisteme ili odbrane i sve to je sve vrlo malo, zato očekuješ da dobiješ neke obučene igrače koji to već mogu da, ili su već kroz to prolazi. To je sad možda teža situacija za mlade igrače koji to treba da prođu i tako dalje, a opet s druge strane mnogo je važno da imaju sa igrača sa velikim znanjem koji to mogu da objasne i svojim primjerom i verbalno, a da to ne budem samo ja. Monako je bio ova posljednja, ova sad najsvježija stanica u tvojoj karijeri, jedno čudesno mjesto Monte Carlo i ono što se kaže, kad se pomisli nešto mondinsko, luksuzno, prva je pomisao to. I sad tamo taj neki košarkaški klub koji je od, ne znam, 3. lige, tamo sjećam se da ja mislim Dule Kecman tad nekad u 2. ligi igrao za Monako i taj klub narastao i znam da sam prošle godine kad ste igrali onu 5. utakmicu protiv Fenerbahča za odlazak na Final Four, gledam utakmicu i razmišljam kroz sve ovo što smo pričali, nekada sve uradiš kako treba i igrač za koje kažeš pusti njega, ubaci 2 šuta i srušite na toj utakmici. Nekada koliko god spremio utakmicu, pripremio sve, ili imam pozitivan primjer, kad ste izgubili onu jednu utakmicu
godinu prije toga protiv Makabija, pa su vas svi prežalili, rekli, ovi se ne vraćaju iz Tel Aviva, to je gotovo, a vi ste odmah treću dobili u prvu narednu u Tel Avivu, pa vratili seriju Monte Carlo i prošli na Final Four. Hoću da kažem, nekada pripremiš sve, vodiš računa o svim detaljima, ali upravo taj jedan moment pusti njega, jel? On pusti ga, što je i rezon, čovjek ima 20% u karijeri, za 3 poena. Iz ugla, dakle, dao, nije ni dao u kako se zove. Šta kaže trener ekipi, nakon jedne takve utakmice, gdje ljudi su sve uradili što treba, principijelno, to. Mislim, ne pričam sad o napadu, šta se dešavalo, da li ste vi mogli nešto tamo da bolje uradite, ili ne, uvijek može nešto. Ali ovog da napadaš, ne ovog i tako dalje, da. Ali takav jedan detalj ti, na primjer, pokvari možda viđeni plasman na Final Four. Prvo i osnovno, šta mi je kao ili životni moto pravilo srećnim ili manje srećnim, jeste uvijek bilo koliko sam ja sebe dao u svemu tome. Znači, ako sam ja sebe dao 1000% kao što jesam, svaki poraz možda mi manje bude težak. Ja više od toga nisam mogao da dam. To je što je tako i sve ostalo. Moj maksimum, da. Znači, trener opet s druge strane mora da razume, a ne samo trener, nego postoji neka, što kaže, nepisani zakoni Vasiona, kosmos, brojevi i sve ostalo, gde ne zavisi sve samo od tebe. Znači... Dosta stvari ne možemo da kontrolišemo. Ne možemo da kontrolišemo i čak i te neke stvari tipa momentuma kad se sve dešavalo, kako je nama bilo, kako je suparničkoj ekipi bilo, a nije samo znanje neko. Nije samo, recimo, da li je neko napravio ozbiljnu taktičku grešku ili nije i sve ostalo. Ti moraš da imaš izbore i moraš da stojiš iza tih izbora kako god ti rezultat bude pokazivao na kraju. Ako si se odlučio da tako nešto radiš i baš se to desi, ali se, kao što se i desilo, igrač pogodi, gde si očekivao da, ili si želeo da uzimaš rizike da ta igrač pogodi, a ne kako se zove, onda ne možeš da budeš, jednostavno ne možeš da budeš ljut na sebe. Meni je najveći, recimo, problem bio ako nisi dao sve od sebe ili ako ekipa ne izgleda dobro iz nekog razloga. Da, energetski. Energetski, ono što kaže, kad uzme navijačke, ali se nisu borili, te možda nije bio dovoljno, možda nije imao dovoljno samopouzdanja da bi znao kako treba da se bori. A to je isto samopouzdanje sa nekih dobrih stvari, dobrog odnosa, dobre odluke tamo, koja je isto deo pripreme, očekuješ. Tako da sve to što se dešavalo ili sve to što se desilo do sada u mojoj karijeri, mislim da je moralo da se desi i ne bi ništa menjao, jer ja mislim da ne mogu ništa ni da promenim. Na kraju krajeva to treba prihvatiti i biti srećan sa tim što jesi. Ja isto tako verujem u to i stvarno i jesam i na jednom i na drugom planu. Vrlo jedna srećna osoba, ispunjen i sve ostalo i mnogo mi je važno za mene i za moj nastavak karijere da imam taj mir kako bi mogao da budem, eto što kaže, na nekom svom kreativnom nivou još veći. Razmišljaš li o selektorskom pozivu? Obično... Često te pominju. Da. Kad se pominje to, razmišljaš li o to? Naravno, to je deo uvek svakog, recimo, eto što kaže, kogod počne da se bavi poslom, to je jedan deo sna, kao što je deo sna da budeš i trener Reala, Barcelone, velikih timova, ne znam nija. To je jedan deo normalno sna koji
će se desiti, možda se neće desiti, na to ne možeš da utičeš. Tvoje je opet kao i ovo što je Kalatis dao da daš sve od sebe, da imaš dovoljno, kako se zove, dovoljno nivoa da zaslužiš takvu neku čast. Onda onda druge neke okolnosti te dovode. Da preformulišem, izvini, da li bi mogao da budeš samo selektor? Nekako, gledajući tebe i tu neku energiju koju imaš, nisam siguran da bi mogao samo da, ne znam, vodiš 4 utakmice godišnje i to. Da. Mislim da mi treba posao na dnevnoj bazi, to je sigurno. Selektorski posao nije samo posao u 2 meseca, to jeste zahtevan posao. Međutim, uz energiju koju sad imam i sve ostalo, mislim da evo i sad u ovom trenutku, čak i u onom momentu kad sam izgubio posao, jako sam imao dobru energiju i danas je imam i imam malo problem da kanališem. Ko ovako nastoje, povredit ću sebe negdje. Saša, hvala ti na izdvojenom vremenu što si bio naš gost, što si nam dao malo insajta, kako kažu danas moderno, u taj trenerski posao i naravno puno sreće u nastavku karijere, što brže da nađeš novi angažman. Hvala tebi, dobro je drugačije intervju i terapeutski. Drago mi je da mogu da pričam neke stvari, naravno ne mogu ni da kažem, nažalost, ali napisat ću jednog dana knjigu pa ćemo sve to da lepo stavimo. To bi bilo dobro, stvarno. Ja mislim da imaš šta da kažeš. Što kažu, treneri dosta kriju u sebi, bestseller. Hvala vam, ovo je bilo još jedno izdanje X&O's Chat podcasta, nadam se da ste uživali, pa onda za 15 dana nova epizoda, novi kvalitetan gost. Doviđenja.